audio zapisa. U pitanju je uređaj BMW mikrokamera. Ovaj uređaj možete kupiti na sajtu www.spionskaoprema.biz. Tamo možete pogledati i druge moderne mikrokamere. Ovaj snimak je načinjen u noćnim uslovima. A ispred mene je toren na auto. Ovo je demo snimak napravljen sa mikrokamerom u obliku auto ključa BMW, Škoda, Seat, Volkswagen. Ovaj uređaj možete kupiti preko sajta www.spionskaoprema.biz. Nema začku, no letač. Ti nemaš perku, ti na čičak traži.